i objavili. Avangardna umetnica i pevačica Aleksandra Slađana Milošević preminula je danas u 69. godini. Potvrdila je za Fonet njena prijateljica Biljana Petrović. Naravno, bavit ćemo se i narednih dana ovom temom i pričom o umetnici koja je ostavila neizbrisiv trag u našoj muzici. A mi sada ovim povodom na Viber video pozivu imamo Jelenu Tinsku. Jelena, dobar dan, da li se čujemo? Čujemo se i znate šta, toliko ljudi umire i svakodnevno čujemo da nam je neko umro, da je neko umro, ali ovo me toliko pogodilo da ne mogu da vam opišem. Kad me zvala vaša koleginica i kad mi je to rekla, bukvalno sam se naježila. Mnogo mi je žao i mnogo me je to rastužilo. Vi ste Slađanu poznavali jako dugo, imali ste dobru relaciju, iako je, mislim, tek se pojavila informacija, ali koja vam je prva asocijacija, po čemu ćete pamtiti? Oh, Bože, gledajte, prva asocijacija je strava, mislim, po čemu ću je pamtiti? Pa to je bila naša jedina prava pravcata rock zvezda ispred Sidney Lauper, jeli, ispred svih njih. Ona je bila preteča tog pokreta u muzici. Ja sam bila u ljubavi sa Goranom, njenim bratom. Mi smo se i privatno družili, jel da? I ona je stvarno bila jedna takva boja na ovom našem trulom nebu. I imala je, kako da kažem, veliku borbu da se izbori za sebe takvu kakva je bila, a bila je posebna. Bila je jedinstvena i sa moje tačke gledišta ovo je jako veliki gubitak. Iako kad pogledate, dragi moj, ako pogledamo u 100 godina naših života, jedan vek, jel? Svi idemo u istom trenutku. Da, i kažete mi za kraj ovog razgovora, naravno, na ovu temu, ali možete da izvojite neku Slađaninu pesmu kao omiljenu možda? Neko je tu. Neko je tu u sobi, da. To je onako. Inače su sve bile divne, a ova je baš onako dramatična i možda čak i za ovu priliku. Neko je tu. Jelena, hvala vam puno na ovom javljanju i naravno čujemo se i vidimo u studiju sledeći put nekim mnogo lepšim povodom. Hvala vam što ste uključili naš program. Da će Bog. Hvala i vama. Hvala na javljanju.